ime ljubavi, Ivane Kuzmanović, je jako dobra literatura za sve one koji ne žele nesvesno da žive. Znači, koji shvataju da imaju određene probleme u, recimo, vezama i koji kroz jedan roman koji nudi jedna univerzalne situacije i univerzalna rešenja mogu da se prepoznaju i da pronađu način da izađu iz, recimo, problema koji ponavljaju različitim vezama. I dream of fire laying, of fingers bound to hand that will never die. Near the flames you lay in, the shadow plays a lampshade. There's eyes, there's a toes you lay in, the shadow bears a sacred promise. There's a flower in the perfume. Pokazuje koliko su glavni junaci patili. Ja sam potpuno sigurna da svi ovde koji smo prisutni, iako smo svi u ime ljubavi, iako smo svi pozitivni, iako svi verujemo, sigurna sam da ne bismo bili tu, da nismo i tekako sami propatili, bilo da smo o tome pričali na sva zvona, što neki možda zameraju kada se o svojoj, da kažem, intimi priča tako glasno, otvoreno i jasno. Meni je to bilo lekovito. Vidim da je mnogima lekovito kada se kaže joj, i ja isto. Znate, taj svet koji nas razočarava, to su isto ta povređena deca. I onda obrnite, okrenite, mi smo svi ta deca i isto tako mi smo svi ti roditelji. Kad kažem mi svi smo ti roditelji, zaista mislim na to, bilo da su deca naša ili su to ona druga naša deca. Zašto te nisam volela? Kad pogledaš, kuvala sam ti, prala, u školu te vodila, čuvala te, čak sam ti za rođendan i torte nosila. Pa to je više nego što je ikad iko za mene uradio. Više nego što je i ko mene vola, u pogrešnoj se crkvi, ćerko, moliš. Mene nikad niko nije volao. Ali mama, ja te volim! U ime ljubavi je po meni Ivanina najzrelija i najbolja knjiga do sada, jer ne postoje ni sporedni ni glavni likovi, već smo sve to mi sami koji se prepoznajemo među koricama njene knjige. Mogu reći da je Ivana ovom knjigom dostigla sam vrh, mada je vrh uvek teško dostići, uvek postoji bolje i verujem da će njena sledeća knjiga doneti još više radosti i sreće čitaocima koji je vole i čitaju. Jer Ivana je autor pre svega kojim se veruje, a danas je jako teško verovati nekom. Ivana uliva poverenje svojim stavovima, svojim pričama i svojim ličnim primjerom koji je više nego fascinantan. When I was three moons upon the fields of barley, you kept out the sun and hear the jewel sky when we walked the fields of gold.